jer svojevremeno svaki vaš početak i prvi taj početak je govorio ovo će biti zvezda. Prvi početak jeste bio debitanki s obzirom da ste bili kod Alenke Matić-Marović u kolegijumu muzikumu i sticajem okolnosti ste dobili tu prvu rolu. Mislite u horu? U horu. Potpuno neverovatnim spletom okolnosti i neočekivanim i u stvari sad i ja sa ovim iskustvom znam da je to sve tako moralo da bude i da je prosto me sudbina navela na taj trenutak, a trenutak je bio vrlo čudan. Naime, solistkinja koja je bila predviđena za taj mali, kratki solo u Mokrančevoj rukoveti je u posljednjem trenutku javila da se razbolela i da ne može da dođe na koncert. Koncert je bio jedan od ništa, nešto specijalno važno, jedno učešće u jednom širem programu. I sećam se da je bukvalno pred desetak minuta pred izlazak na scenu da je Dara bila potpuno uspaničena jer i da je, to je kratak solo, dva takta bukvalno, da je tada rekla na jednoj devojci, svi smo znali na pamet naravno taj solo, molim te ti ćeš otpevati, da bi devojka na naše iznenađenje rekla ne, ja ne mogu to tako odjednom bez probe. Drugoj, trećoj, petoj, sve su odbile i na kraju je jedna moja drugarica koja je do mene stajala u horu rekla, ali Daro, evo Jadranka, sigurna sam da će Jadranka to moći odlično. Dakle, nisam se čak ni ja javila i nije me čak ni Dara pozvala. To je također zanimljivo. Meni bilo i sada mi je zanimljivo. I onda je Dara, nemajući kud, jer bukvalno je trebalo za 3 minuta da izađem na scenu, rekla, dobro, molim te, otpevaj ti. To je bio taj početak. To odlučilo da Jadranka Jovanović postane ovo što je danas? To je odlučilo. Pa osjećaj je bio, pokušavam da se setim kako sam na to gledala tada, i kako sada, naravno, to apsolutno znam i nemam nepoznanica šta se desilo. Znači, prvo sam bila potpuno, bez ikakve treme, potpuno prirodno. Najnormalnije sa uživanjem. Ja sam izašla da bih posle 5 sekundi tokom svog pevanja shvatila da se nešto dešava. Ja sam shvatila, ali više instinktom nego razumom. Previše sam bila mlada da bih to mogla tako da analiziram. Ali sam shvatila prvo da je neverovatan, nenormalni, čudan tajac. Tada sam ja to mislila. To je u stvari bila ta magija, magičnost. To je to kad vreme stane. To je to kad vreme ne teče, kad se zemlja ne okreće. To su ti neki... U stvari ja sam osetila da svi, koliko ih je bilo u sali, da su svi, baš onako kao sad postoje te igrice i te prekompjuterska animacija, da su se svi pogledi slili u moje dva oka. Sve to sad ja analiziram, a tada sam samo osetila da se dešava nešto što se zove moć. Ono što je interesantno, vezano za upravo taj početak, jeste da kasnije ste sebi uvek zadavali sve veći, sve viši zadatak. Da ste vežbali svuda, u liftu, u avionu. Je li to bio taj trenutak odluke da imate tu moć? Ili taj trenutak odluke jednostavno da je to vaša profesija koju shvatate tako kako shvatate krajnje ozbiljno i da želite da date maksimum iz sebe? Jer vrlo dobro znam da prepoznajete ljude po očima. Koliko u vama vide to što pevate na onaj emotivan način. Ovi prvi deo pitanja, vi ste fantastično i drago mi preskočili ogroman period jedne borbe, žestoke, prepreka, najstrašnijih, najvećih i došli ste do te situacije kada sam ja ušla u vatru profesije. A to znači velika disciplina, maksimalno učenje, brzina savladavanja novog programa. Znači, ja sam, recimo, pevam premijeru na jednom kraju sveta,
a za 3 dana posle poslednje predstave me očekuje nova premijera na drugom kraju sveta. Zato je to učenje. Dakle, ja sad ne znam tačno brojčano, ali mislim da sam otpevala preko 70 uloga različitih. Znate, to je trebalo sve naučiti. Prvo se podrazumije, možete samo da zamislite proces učenja, znači rad kod kuće, sama, sa sobom, klavir i ja. Prvo ta faza učenja, pa na pamet, pa da telo to nauči, pa da mozak to primi, pa jezici različiti, pa emocija, pa srce da to razume, da to prođe kroz mene, pa neka nova čitanja, na primjer, kao nedužna, iz početka, jel? Nova uloga, pa ja kažem, dobro, svi su to radili tako. Hajde da vidim ja, šta ja tu razumem? Šta je to? Šta je to? Aha, pa vidi, ja to vidim i ovako. A zašto ja moram to da ponovim kako su svi do sad ponavljali? I u čemu je onda to? To je, jeste, mi smo reproduktivici, ali ne znam, ti neki porivi su me terali na mnoga istraživanja. A što se tiče te emocije, ja mislim da je to jedina svrha umetnosti. Mogu se desiti i greške. I to je ljudski. Tokom nekog izvođenja. Bilo kakvog. Pa čak i kad je emisija u pitanju. Ali mislim da je svrha umetnosti, pogotovo muzike. Muzika, od muzike nema odbrane. Muzika je univerzalni jezik. Za razliku od reči. Reč je lokalnog karaktera. I ako je ne razumete, nešto ćete shvatiti iz pokreta, iz mimike. Jeste. Ali ako ne znate taj jezik, to je prepreka. A protiv muzike nema odbrane. Muzika, pritom, muzika vas potpuno izobrće, izokreće. Vi jednostavno, i kad ne želite da vam se nešto dopadne, to je mimo vaše volje. E, to je snaga muzike. Jer ona deluje na sva čula i teško da ima odbrane od nje. Mislite da uspevate da manipulišete? Ne manipulišete, da zainteresujete ljude. Jer znam jednu lepu priču da vam je jedan od, niste rekli boljih uspeha, ali jakih zadovoljstava, jesu deca iz jedne škole. Bila je proslava u Pljevljima ili u... To je bio Prijepolje. Prijepolje. Jeste. Prijepolje. Kada su na jednu vašu magičnu reč deca jednostavno zanimala i slušala vas do kraja. Što ipak za ovu klasičnu muziku nije... Jeste, bio je, znači... Potrebno za uzrast 14-15 godina. 14-15 godina bila je 1/3 sale su bili đaci. Dečaci i devojčice, ili da kažem momci i devojke već. Dakle, prva numera je prošla, eto tako, oni su se malo gurkali i smeškali, a kada sam ja napravila uvod sa jednu opersku ariju, naravno ljubavnu, i kako sam rekla reč ljubav, tog trenutka su svi ovako bukvalno ostali prikovani za svoje mesta i tog trenutka smo uspostavili apsolutnu komunikaciju i to mi je jedan od koncerta koje pamtim kao... Prosto, ne mogu da kažem, nisam tu važna čak ni ja. Ne čak, nego uopšte nisam ja važna. Nego da je ta neka, taj neki uzrast koji ima kompjuter, rock, pop, muziku, narodnu muziku, zabavu, već znamo na sve moguće načine, da je jednostavno dozvolilo sebi da im se dogodi još nešto. Nešto novo i da dopustili su sebi da im se to dopadne. Koliko je to zadovoljstvo od Rozine, prve debitacije u Narodnom pozorištu, pa do toga da možete da imate moć nad ljudima, koliko je trebalo stvarno proći? Ja znam da ste prošli mnogo, mnogo toga. I dobrog i lošeg. Uglavnom loše, posebno čini mi se i nažalost u tadašnjoj Jugoslaviji, pa u Srbiji, nismo baš nešto cenjeni. Sada sa ovim iskustvom znam da bi to trebalo da mi bude samo kompliment i davanje značaja. Trebalo je naravno doći do ovoga što ja sad znam. I trebalo je izdržati i tu nedužnost i mladost i pitanja tipa, recimo, da li je moguće da je
ceo svet luda, samo ja pametna. I do odgovora da, ceo svet je lud. Mislim na taj koji ne razume inovaciju, kreaciju, novinu, koji ne prihvata. Ja sam sticajem okolnosti otišla iz tadašnje Jugoslavije, upravo iz nemogućnosti, upravo iz negiranja. Iz negiranja, jer rekla sam, nemoguće je da samo ja mislim da tu nešto ima u meni i mali broj ljudi, a da ljudi koji odlučuju, koji su na položajima, direktori, oni koji vode umetničke kuće, koncertne dvorane, muzikolozi, kritičari, da oni to ne vide. Mislim da nisu dovoljno kreativni bili. Znate, jedna stvar koja odvaja, i to je u svim profesijama, i to je problem našeg podneblja, ne samo našeg podneblja. Ja sam počela rečenicu, trebalo bi da mi je to kompliment, jer zamislite kad pomislim koliko fantastičnih ljudi koje mi sad učimo, pesnika, pisaca, naučnika, političara, ljudi koji su bili umni, koji su nepravedno trpeli za svog života. Ne samo kod nas, ali ja sada evo govorim u našoj zemlji. I koji su zapravo tek bili prepoznati i hvaljeni. Onda kad ih više nije bilo. Ipak sve je relativno i u krajnjem to je čak i nevažno. Neke stvari ipak ostaju ako ne ostanu sada. Ako se ne prepoznaju u ovom trenutku, uvek se prepoznaju, uvek to sve dođe na svoje mesto. Ali je činjenica da ipak smatram da ta razlika odlučuje. Ta razlika između poznatog i nepoznatog. Poznatog u bilo kojoj profesiji, ono što je obrazac, ono što se podrazume, ono što je merljivo prosečnoj ličnosti. Tome se aplaudira. Sve ono što na bilo koji način izlazi iz okvira reproduktivnog, poznatog u šemama i u okvirima i u modelu poznatog, to je ono što zašto je potrebno vreme da se izmeri, da se shvati, da je inovacija, da je korak dalje. To je bio moj problem. Imali ste poprilično problema, ali otprilike koliko sam uspela da vas upoznam, jeste da možda vas malo, najviše upornost. I čini mi se da kod vas baš ono uporni uspevaju, baš je pravi primer. Ali pomalo mi se čini inat. I ta neka želja da pokažete da klasična muzika može biti mnogo modernija, mnogo drugačija, mnogo pristupačnija, jer kod vas dođu na koncerte od 7 do 77 godina. Ovde to, nažalost, nemamo prilika, ali recimo Pepeljugu ste izveli posle 10 godina. Posle 10 godina kad je u svetu izvedena, a posle ćemo doći i do Brazila i do Abu Dabija, recimo, uvek ste nekako ekstremno bili prvi da negde pokažete da to može drugačije, da ne mora da bude opera takva kakva jeste i kako je zamišljamo i, nažalost, je možda zato mnogo i ne slušamo jer je ne poznajemo u toj meri inoventnosti i tog nekog kvaliteta, ali i kreativnošću, ne onako kako su baš napisane note. Nisam ja to birala, o to što ste pominjali Pepeljugu. Nekad, ne znam ni da li smem to da kažem, ali ako postoji neka viša sila ili, ajde da kažemo, kosmos ili neka energija, ne usuđujem se da kažem Bog, ja u sebi nosim jedno saznanje da sam baš onako miljenica. U sve nedaće, da ne bi ljudi pogrešno shvatili, u sve, da ne kažem ovim šaljivim rečnikom rečeno, sva lupanje po glavi koja su bila velika i žestoka, baš možda zbog toga, ja znam da sam miljenica i da sam odabrana. Možda i zbog čistote i težnje ka pravednosti i jednog neporušenog ideala kad je umetnost u pitanju. Znači, jednog stremljenja ka zaista onako kao ideji, ka idealu, ka novini. Ali inače sam takva i u životu, imam ideal, apsolutno ideal i prema ljudima, prema domovini, to već, mislim, to već prave šale kad sam ja u pitanju. Nisam ja to toliko birala, to se meni tako
otvaralo i nameštalo. Pepeljuga, ja sam dobila prvi put poziv i prvi put sam je pevala u Americi. I tada sam debitovala sa tom ulogom koja je apsolutno pisana u svakom pogledu. Znači, idealno, kad bi me neko projektovao bi me zato što je Gioacchino Rossini napisao tu ulogu Pepeljugi. Znači, ja pevam prvi put u Americi. Pa onda dobijam poziv za istu tu ulogu u Malaga, u Španiji, Teatro Cervantes, da bi tek i prolaze godine, prolazi vreme, posle 10 godina sticajem okolnosti se isto takođe vrlo čudnih, jer Renato Balestra koji je radio kostime za Pepeljugu, on je imao jednu modnu reviju u Beogradu i bila je jedna večera u italijanskoj ambasadi gde on izražava želju, nudi mu se mogućnost da pravi kostime za neku predstavu u Narodnom pozorištu, uz veliku pomoć materijalnu italijanske vlade, i on, nudi mu se Toska, i on kaže, to sam već radio, eto, zanimalo bi me nešto što nisam radio, na primer, Krunisane epopeje ili, recimo, Pepeljuga. I tako, eto, i tako, tako se dolazi do Pepeljuge. Znači, nisam ja sve to, mnogo toga programirala. Abu Dhabi, neverovatno je, ali... Otkud da prvi put izuđe na Carmen, upravo Jadranka Jovanović. Eto, ja sam... Zašto je, da. To mene zanima kao laički? Da, zašto je to prvi put? Zašto je prvi put? Zato što je to druga kultura. Znači, na Bliskom istoku ne postoji kultura opere. Tek se sada, sa svim ovim bogatstvom, Ujedinjeni Arapski Emirati, to je mlada zemlja koja ima možda, ne znam, možda 30-ak godina tek postoji. Do pre 30 i nešto godina to su bila, otprilike, ne mogu kažem plemena, ali tako određene grupe kojima su vladali imućni ljudi i tek je kao država u ovom obliku oformljena pre više od 30 godina. Dakle, njihova kultura je drugačija. Oni sada sa takvim bogatstvom koje imaju, recimo, žele da svoje stanovništvo edukuju evropskom kulturom. Pa je, recimo, bila veliki deo Parijskog muzeja je Luvra prebačen u Emirate i u okviru toga sledeći korak je bio opera. I sa kojom prvo, nego onom najpopularnijom koju svako može, svako je čuo da postoji Carmen. Neki nisu čuli da postoji Pepeljuga opera. I mnogi nisu čuli da je napisana i opera Pepeljuga pored bajki. Ali za Carmen su svi čuli. Ja sam imala, eto, opet stice okolnosti, ja sam nastupila na jednom velikom, veoma važnom svečanom koncertu kada je Bugarska ušla u Evropsku uniju i bio je direktan televizijski prenos sa Sofijskim orkestrom u filharmoniji njihovoj. Bio je jedan gost, bugarski tenor, koji je inače i solista Štac opere i ima ogromnu karijeru, dakle, nas dvoje smo bili solisti. Tom prilikom ja sam otpevala naravno i ariju iz opere Carmen, ali su me čuli neki ljudi prosto preko televizije. I tako je... Zvuči to dobro. Da, da. Tako je došlo do Abu Dhabija i tako je opet ostaće zabeleženo da je prva Carmen bila tumačena od strane jedne Srpkinje, Jadranke Jovanović. To je to. A koliko ste bili mazohiste prema sebi, jer postoji jedna opera, tu ste igrali Robinju, Nabako, i se mesto sopran, tu je sopran, žilet za... Nabuko, da. Nabuko, eto, opet priča za Nabuko. To je bila namera ili izazov? Namera. Imam utisak da često izazivate samu sebe da... Ne, ovo je bila vrlo... smišljena namera. Smišljena namera, kako bih rekla, za veliki uspeh je potrebna, neophodna, možda čak na prvom mestu, jedna ekstremna inteligencija, životna. Ja to kažem emotivna, jer mi se čini da test inteligencije je ovaj koji se daje, koji daje Mensa i ja mislim da ja ne bih rešila ni jedan zadatak. Imaš mera dobro. Verovatno jeste, ali možda je to druga vrsta inteligencije. Znači, čini mi se da je taj zadatak, ali bukvalno ni jedan ne bih rešila. A što se tiče Nabuka,
možda je u pitanju emotivna inteligencija ili životna inteligencija, koja je možda čak važnija od ove logičke inteligencije, ja sam u tadašnjoj Jugoslaviji, bilo je, ja mislim, ne znam sad u ovom trenutku, ali mislim, bar 10 operskih kuća, ono, od Slovenije do Makedonije. I ja sam dobila, polagala sam audiciju, dobila sam angažman u Sloveniji. I onda je to značilo da se preselim, da živim u Ljubljani. U to vreme su se sve predstave pevale na slovenačkom jeziku. Nekako me je 1000 stvari odvraćalo od prihvatanja tog angažmana. Rođena sam inače u Beogradu. Tu, naravno, nisam mogla da nikako da uđem u tu kuću, iako sam bar 4-5 puta polagala audiciju. Ali i nekako sam, tu je bila moja odluka. Zahvalila se i odbila sam taj angažman. Ali sve je bilo strašno komplikovano. Nekako nisam nikako mogla da krenem ozbiljno u profesiju. Onda sam ja ovako sede, razmišljajući, rekla sam, dobro, koja je ta uloga za koju će morati da me pozovu? Za koju ima najmanje pevača koji se usuđuju da je pevaju? U to vreme su postojale samo 3 pevačice, znači u tih 10 teatara cele Jugoslavije samo 3 fantastične pevačice sa ogromnom karijerom, izuzetno kvalitetne dramske soprani su pevale tu ulogu. Ja sam se neopterećena težinom te uloge, ne znajući koliko je ona teška, ne znajući koliko je opasna, ne znajući šta može da mi se desi. Znači, potpuno nedužna. Kao svaki početnik i mlad čovek koji nema pojma šta može sve loše da mu se desi. I to je prednost mladosti, to je prednost neiskustva i to je prednost kao što sve i kao naravno, kao što je i nedostatak, to je i prednost. Ja sam sela kod kuće, otvorila sam noti i rekla, dobro, ajde sad ja da to naučim. Misleći kako je sasvim normalno da ja sve mogu da naučim. Ja sam to naučila. Poslala sam obaveštenje svim teatrima da ja to znam. I znala sam da će pre ili kasnije da se dogodi situacija da su sve 3 pevačice iz nekog razloga ili zauzete ili bolesne. I tako sam ja dobila šansu u istoj toj Ljubljani. Prvi put sam otpevala tu ulogu i sećam se da je bilo klađenje, da ja to neću moći da otpevam jer je to uloga koja uopšte ne pripada mom glasu. To bi bilo kao kad bi bokser srednje kategorije se takmičio u ringu sa bokserom najteže kategorije. I uspeo da se održi i naprotiv, da ne bude nokautiran, čak da bude pobednik. Znači, u tom smislu je ta uloga meni otvorila vrata, ta najteža. To bio inat, jedna Beograđanka nikako u Beogradu da prođe, je bio malo inat. Pa, verovatno, ja to sad, tada, da, sad iskustvom, sad mislim da je to više bila disciplina. I baš disciplina. Disciplina i ambicija zajedno. Ali sigurno u tom trenutku, mladosti, kad vi kucate na sva vrata i kad, uslovno rečeno, nemate, ja sad imam čak i, imala sam ja i zbog te mladosti velike kikseve kad sam jednom dirigentu rekla da grozno svira klavir, što je nedopustivo, ali je, prvo, to je bilo istinito, ali se to nikad ne kaže tako, sad bih ja to rekla naravno drugačije. Ali, upravo ste vi, u mladosti, kada vi kucate na sva vrata, kada verujete u sebe, kada osjećate naboj mnogo toga što možete, kada ste sigurni, ali ne prepotentni, ne čak puni sebe, nego jednostavno... Inat, mogu ja to? Inat u smislu ima tu nečega. Kako je moguće da to, da vi ne vidite? Naravno da nije to završeno. Naravno da je zeleno. Naravno... Sigurnost u sebi. Kako? Sigurnost. Bilo mi je čudno kako to što ja vidim u sebi, ti drugi ne vide. Pa sam se uvijek pitala, celog života sam se to pitala. I sad se to pitam. Da li neće? Da li ne umeju? Da li ne žele? Pošto sam krajnje pozitivna i pošto krajnje glupo mi je da čovek
pogotovo u nekom, recimo, srednjem dobu nije sebe iskorigovao da se druži sa istinom. Ma kakva ona bila, znači, da nije sebe doveo na put ipak jednog, koliko je moguće, odricanje od subjektivnog, da li mi je taj, da ste vi meni simpatični ili niste, ali neka objektivno sagledavanje, recimo, da li mi postavljate dobra pitanja. Ali ja, onaj ko se nije odvojio od te subjektivnosti, on će reći vi mi niste, na primjer, simpatični, vi mi postavljate loša pitanja, vi mi u stvari postavljate dobra pitanja. Znači, u tom smislu, je li ovo bilo jasno što sam rekla? Jeste. Dobro. U tom smislu mi je bilo glupo da neki zreli ljudi, uspešni, nisu se odvojili od nekog subjektivnog ili od nekog, da ne kažem, ljubomore ili zavisti. Jednostavno sam mislila, baš iz te moje dobronamernosti, i dan danas to mislim, da oni u stvari ne umeju. Kaže da ste nastupali i tamo gde ni policija nije htela da dođe, da zavisi. Jeste. Brazil je... Zašto mi to tako prvo izgleda strašno? Ja imam lepšu sliku o Brazilu, verovatno i oni... Ja imam fantastičnu, ali ja imam, znači, da nisam rođena u Beogradu, da ne živim u Beogradu, da ne volim najviše na svetu moj grad, Beograd, ja mislim da bih živjela u Brazilu. Znači, u Brazilu mi se sve dopada. I ovo što je opasno, i ovo što je strašno opasno, i to što je po život opasno, i mentalitet koji je strašno blizak našem, eto, tako udaljeni, a tako bliski. Znači, Brazil je čudesan grad. Ja sam imala u Brazilu 6 različitih ugovora. Zaista, tamo sam bila apsolutna zvezda. Kada sam prvi put se pojavila kao nepoznata, početnica, i sećam se te scene, pevala sam jednu operu koja se zove Ariadna na Naksosu, mušku ulogu. Znači, žena igra muškarca. Kompozitori su pribegavali tim situacijama kada su hteli da naprave od tog muškarca, kako bih rekla, ili nezrelog. Ja sam konkretno igrala ulogu kompozitora, jednog mladog kompozitora, tako se i zove uloga, komponist, koji je zapravo strašno mlad, zato je žena u pantalonama, znači igra muškarca. Vrlo je teška uloga i on se stalno nešto ljuti, on piše kompozicije i nesrećen je što niko ne razume njegovu muziku, ne izvode njegovu muziku i stalno je tako nešto ljut, u oblacima ispadaju mu note i tako fantastično je bila idealna za mene u to vreme. I režija je bila takva da sam u jeku nekog mog protesta, što me niko kao ne razume kao kompozitora, na stolu završavam tešku ariju u strašnom jednom ovako temperamentnom stavu. I ja sam to završila i tog trenutka, kao da ste sve ljude u sali uboli sa nekom iglicom. Čak sam se i ja trgla, jer su oni svi skočili, kao na fudbalskoj utakmici, na noge, počeli da viču koliko ih grlo nosi. Bravo, i to je bilo skandiranje. Ta situacija je meni donela još narednih 6 ugovora, 5 ugovora. Znači, sa ovim to je 6. Tako da, opasnost Brazila. Znači, pored svih ovih divnih stvari, Brazil je grad, more, bogatstvo, kolonijalni stil, mešanje svih mogućih rasa, od najsvetlije puti do najtamnije. Sve je to nekako u jednom. Jako mnogo kultura različitih. Jezik je čudesan, muzika je fantastična, hrana je prekrasna. Međutim, Brazil ima mnogo siromašnih. Brazil ima u Brazilu svakog minuta nestaje jedna osoba. Svakog minuta je negde neko ubijen. U Brazilu postoje takozvana deca ulice, deca koja su, kako bih rekla, napuštena, o kojima niko ne brine, koja žive na ulici, koja se hrane od toga što ukradu ili izmole, koja su jako surova, žive u hordama, spavaju na ulici i moraju da prežive. Znači, ta deca ubijaju. I to vrlo nemilosrdno, kako samo nedužno biće, bez svesti, nesvesno, koje ne zna. Ništa znači, nadaj Bože, oduzeti nekom život. To je teška muka. To zna samo osvešćen čovek.
ja sam se uvek pitala kako je, mora da je strašno kad je čovek usred, recimo, odbrane sobstvenog života, što ide instinktivno, u situaciji da oduzme drugi život. To je velika muka. Taj, razmišljala sam o tome, taj oduzeti život živi uvek u srcu. Taj nikad ne umire. Taj uvek živi u srcu onoga komu je život oduzeo. I zato sam uvek razmišljala, ne znam kako bih bila, recimo, sudija koji osuđuje na smrt. Verovatno ne bih bila, ali dobro, zato ja nisam sudija. I ne bih bila nikad sudija. I teško je suditi. Bilo kome, ne govorim sad o krivičnim delima. Suditi u životu. Ja vama, vi meni. Sa iskustvom sam naučila da se toga čuvam. To je... Tako da, ovo je zvučalo kao moje... realno, svakako realno sagledavanje, recimo, te dece u Brazilu. Ali one su toliko napuštene i toliko bez emocija. I toliko bez tretiranja onog ljudskog, bez negovanja, da ona ne znaju šta čine. Naravno da ne znaju. A vrlo su nemilosrdne. I ulivaju najveći strah u Brazilu. Eto, to je Brazil. Ne, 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 ne. Nije bilo strepnje. Naravno, mene su opominjali da ne idem sama. Ja sam išla, naravno, sama. Evo, ako vam kažem da sam, recimo, sećam se, pevala sam Carmen sa Domingom. To je moja prva Carmen, inače, bila na francuskom jeziku. Isto je bila moja prva Carmen u inostranstvu. Nije bila ovde kod nas. Mislim, nije bila u Beogradskoj operi. Desilo se da smo mi kao, imali smo predstavu u Teatru Municipalu u Rio de Janeiro, a onda je ceo ansambl trebalo da ode u Manaus, u centar džungle, gde je izgrađen jedan od najlepših teatara sveta. Znači, u srcu džungle i da se otvori taj teatar sa Carmen, sa Domingom i sa mnom i sa ansamblom iz Teatra Municipalu iz Rio de Janeiro. I šta se dogodi? Preko noći bili su izbori. Došao je novi predsednik, pošto je Brazil, tako kao mi, stalno u nekim previranjima, jeste, previranjima, izborima, korupcija, krađe, oni se stalno nadaju boljem, stalno sanjaju o nekim političarima koji će konačno biti pošteni. To je još tada bilo, znači. Došao je novi predsednik, koji je, da bi u pokušaju da spreči korupciju, preko noći zatvorio sve banke. I šta se dešava? Mi treba da putujemo. No, direkcija teatra mora da podigne novac za avione, avionske karte, za transport, znači kompletno jedna produkcija koja se seli. Brazil je veliki, to su sve velike razdaljine. I ceo projekat propada. Čekali smo, odlagali smo 3 dana, banke se nisu, nije doneta odluka da se banke otvore, ceo projekat propada. Ne, nismo ni otputovali, znači u Rio de Janeiro smo, nismo otputovali i ta se karne nije dogodila u Manausu. Ali, ja sada menjam avionsku kartu, potpuni je cirkus u zemlji, svako ima 1000 sobstvenih problema, ja... Uveče u 9 krećem iz hotela, jer mi u ponoć polazi avion, vraćam se u svoju zemlju, uzimam taksi ispred hotela sa stvarima, vozi me taksista sat i po izvan grada, jer je aerodrom udaljen, a Rio je veliki. Znači, ja nemam pojma, noć je. Ja ne znam gde me vozi. Ne znam da li idemo pravilnim putem. Ne znam gde ću stići. Ne znam kod koga me vodi. Ne znam kako će se naš put do aerodroma završiti. On vidi da ja odlazim. Jasno je da nisam Brazilka. On me sve vreme u retrovizoru, ja gledam njega, gleda on mene. Iz nemogućnosti drugačijeg plaćanja, meni je torba bila puna novca. Jer sam dobila honorar koji je bio
koji je morao da bude tako isplaćen, prosto ne redovnim putem preko banke. Upravo, baš tako, naravno. Znači, tu su mi koferi, ja i vozač taksista sami u noći. Ja sad razmišljam šta može da se dogodi. Naravno, ništa se nije desilo. Ne, naravno. Ipak se ništa nije desilo. Ali moglo je zaista svašta da se desi. U krajnjem tamo su savjetovali ženama da ne idu ni sa bižuterijom, recimo sa prstenom. Ni sa bižuterijom da ne idu u grad. Potpuno bez ikakvih, jer neko prođe u stanju da vam odseče prst. Da li ste nekad morali na nekim mestima možda i da otpevate nešto? Tipa carine ili nekih ljudi onako da vas zamole usput. Bilo i toga. Pa više onako kroz šalu, jer... Da, kroz šalu jeste bilo. Ja, hoćete nešto da nam otpevate? Da, bilo je kroz šalu. A sa kime najviše vi volite da pevete? Postoje ti neki omiljeni pevači? Često pominjete Hosea Dominge. Ko je sa Oliverom Njegom ste ovde vrlo često bili u tandemu? Postoji to omiljen lik ili jednostavno partner koji vama odgovara, koji može da iznese scenu zajedno sa vama i da imate tu moćnu publiku? Ima neko posebno ili... Pa, do sada sam... Da, zavisi od uloge. Do sada sam zaista imala, eto, tu sreću u životu da mislim da je najveličanstveniji moj partner u dve različite opere mi je bio direktan partner, da je to Placido Domingo. On je zaista poseban i za razliku, znači, tri tenora su u pitanju, Pavarotti, Domingo i Carreras, koji su sigurno promenili odnos prema svojim nastupom na stadionu. Mislim da je opera ušla u svaku kuću. I to je sigurno fantastično. Ja sam pevala sa dva od ta tri velika tenora. Upoznala sam se i sa Pavarotima. On je prisustvovao jednoj mojoj audiciji. Mogu samo da kažem da su vrlo različiti, ali da je, po mom mišljenju, Domingo najkompletniji. Jeste. Njegove predstave zaista liče na film. S tim što je on tako magičan i tako čudesan glumac koji savršeno peva. I mogla bih da kažem da sa njim svaka predstava je imala jednu... U stvari, da vas pitam, vi ste mi... Počeli smo ovaj razgovor. Nisam znala da je neko rekao da onaj ko zrači... Kako ste rekli to? Ko zrači... Licom. Da, licem. To je prosto čudno da je neko to rekao, jer meni se čini u mom životu da je sve, da je, ne da mi se čini, nego ja mislim da je to sasvim drugačije. Kritičar rekao, toliko ima moći, toliko zrači, da prosto morate da kažete da je najbolja. Pa, znači, to zračenje u stvari je harizmatičnost. I upravo Domingo. Znači, harizmatičnost nije lepota, nego je to zračenje. To je to delovanje na ljude koje kad je dato, lično mislim da je to takođe dar. I da ima mnogo lepih ljudi, prelepih, muškaraca i žena, koji su mnogo lepi, ali nemaju to zračenje. Kada je dato... Da. Kada je dato to zračenje, ono je takođe dato s razlogom i ne sme se zloupotrebiti. Jer to zračenje može da se, recimo, i u negativnom potrebi na delovanje, ta harizmatičnost. Može da deluje u negativnom, imamo primjer iz istorije. Dakle, Domingo zrači tako čudesno. To je jedna ovako aura koja čini da on zaista bude poseban. Naravno, on ima jednu fantastičnu edukaciju. On svira klavir, on diriguje, on muziku zna čudesno, on je interpret, on je... Uz to ima emociju i još ima harizmu. Znači, on prosto nema šta nema. Međutim, ja sam pevala i sa Carrerasom, koji je potpuno druga priča. Ima jedno drugo zračenje. Pevala sam sa njim pre njegove bolesti, teške.
i pevala sam posle bolesti. Tada sam naučila nešto. U stvari, čudesno je i srećan sam što mi se... što sam imala toliko raznih situacija, i lepih i ružnih, i loših i bolnih, i čudesnih i radosnih i nedostižnih, pa i moje iskustvo kao ljudsko biće, nevezano od muzike, zaista ogromno. I mogla bih to da prenesem na čitav niz ljudi i možda i ovo prilika, ovaj razgovor. Dakle, videla sam, da se vratim na to što sam htjela da kažem, kod Carrerasa, nešto u očima, posle izlečenja, on je bio bukvalno na ivici smrti. Godinu dana je bio u bolnici, lečio se od leukemije. Onda sam videla da je za umetnost neophodna radost i radovanje tog trenutka pred publikom. Ako ja nisam radosna, ja ću sve uraditi kako treba, ali izostaće ta magija. Kod Jose Carrerasa sam pročitala u očima da je to čovek koji se rukovao sa smrću, koji je bio blizu smrti i koji se vratio nama na sreću, ali koji je ostao obeležen tim susretom. S njim sam, bila sam njegova prva Carmen, poslednje bolesti, i možda u onim snimcima ima i taj snimak. Ako to možda pustite, nikada me niko, a imala sam, nekako se desilo da sam baš tu Carmena, to nije inače moj izbor, da sam baš nju najviše pevala po svetu, ne ovde kod nas, po svetu. Imala sam mnogo divnih partnera, divnih Don Josea. Nikada me niko nije tako dobro i tako prirodno i tako, sad ovaj paradoks, tako strasno ubio na sceni, kao što je to uradio Carreras. I postoji taj završeni naš duet, pustite ga, kada je on mene okrenuo, obrnuo, i postoji taj jedan sudar dveju duša, njegove i moje, mislim, Joseove i Carmen, znači ne nas privatno, nego na sceni. Sudar tih duša i taj trenutak njegove strasti, Joseove, kada on nju ubija, čak fotograf neki, ja nisam ni znala da je bio u sali, u Rimu, je zabeležio baš taj trenutak. I ta je slika izašla u Corriere della Sera. Ja je imam kod kuće i nisam prosto mogla da verujem da je to neko ovekovečio, i to je onako bio Boži prst sudbine, da baš taj sekund bude zabeležen. A ja sam doživjela to kao najbolji trenutak, jer to nije lako izvesti na sceni. Svi znaju kako će se završiti Carmen i očekuju to ubistvo, tu njenu smrt. Ovo je bila stvarna smrt. Ovo je bilo stvarni, onako, kako bih rekla, eto, to je ono što mi je ostalo od Jose Carrerasa, i ostalo mi još nešto, da smo ga tada, s njim sam pevala o Milanskoj skali, Andreše nije prvi put, tada je, još nije znao da je bolestan, i pevala sam ovu Carmen. Ostalo mi je takođe u sećanju da smo svi mi iz ekipe, i hor, i orkestar, i dirigent, i ostali, da smo se trudili da ga što manje pitamo, bilo šta, da ga što manje... Tako je. A to je isto išlo od prirode naše umetničke, po nekom instinktu, da se ne potroši na nevažno, da ostane, da svu snagu da na sceni, kao neko ko je bio odvojen od pevanja i kao neko ko je, kako bih rekla, izašao iz tog treninga pevačkog, jer mi smo kao sportisti. To su mišići. Najmanje je tu glas važan. Telo. Tako je. Kondicija.